Na sudni dan kad bude taj inša Allah ovaj ispit. I kad budemo prošli čubriju, sad ću ja i braća ko smo došli ovdje u Bosni, možda su boginili ovdje u Bosni, možda ostali na taj put, i boginili drugi, mi ćemo reći, Bože moj, ovi braća mi njima ostavljali ispravan, da kažemo, Bosnu, ispravan nije, ispravan akidet, ispravna dava, i vidi šta smo radili u Bosnu. Pa da vidimo kako ćete odgovarati pored Allaha na šalu. Braća, ovo i nije šala, Boga mi. Ovo je stvar tekvira. U tome je problem, taj nit je toliko tanak, ako čovjek nema, da kažemo, dobro znanje u vjeri, on može pasti u tome, a da on misli da je on u pravu. To je najveći problem, braća moja. Najveći problem. On može sutra dođeti moju Bilalu ubiti, ne daj Bože, samo zato što Bilal peva ilahije. Boga mi braće, bila i takve slučaje. U tome je problem, to znači. Zbog neke sitne stvari, u Afganistanu su izgubljeni rat, muđahidi su izgubljeni rat, zbog ovakvih ideja. A sad u Iraku, da vama kažem, između muđahida, pazite, to znači, između grupe koje su rekli, mi smo ovako mislimo, a vi ste pogrešni, 50 amira, znate braće, 50 amira grupe već je ubijeno. A znate šta znači amir grupe? U jednom ratnom stanju kao Iraku. A ko je njih ubio? Nisu Amerikanci, nisu Englezi, nego ubio njih brat muđahid, samo radi šta? Da je on vernik, on nevernik i tako dalje, tako dalje. Ponavljam, možda bih vama halalio sve, ali ovo neću vama halaliti. Nije samo ja, nego svu braća i u svijetu i ko su na ovaj put, neće vama halaliti. I pazite, braća moja, ovo je vrlo osjetljiva stvar. I nemojte sutra, ne daj Bože, da dođemo i za par godina u Bočinu da nađemo jedna grupa klanja ovdje, a druga grupa klanja tamo. Jer već počelo u klanju, to je tako ljudi ponašati. Neće da klanje iza ovoga, neće da klanje. Pazite, da su oni ne klanjaju iza nekoga tamo, ko mi ga znamo ko je šta je, ali iza mu dobro se da ne klanjaju. Verujte mi, za mene je on bio Hamza. Pazite, ja sam ga upoznao, ne znam, imam par slike na internet. Čovjek je nosio crni turban, crno odelo, sablja, puške, on nije odvajao. Čovjek koji je, samo spomeniš mnogo ime, četnici bi bili napustili dinje. I sad odjedno dođe neki čovjek koji nikad možda nije pucao metak u ime Allaha i dođe kaže, taj ne možemo klanjati. Pa zbog toga molim Allaha dželešanu prvo da vama objasni, da vama da ovaj nur i da vama da otvori oči i srce da propoznate istinu. Što smo mi propoznali? Zbog toga ponavljam, tekfir, braću, ko nećemo, ili ta ideja, nećemo vama halati. Jer onda sebe ćete voditi u propast.